Ono što se desilo jeste produkt agresije koja se već dugo širi, konstantno. Osnovni izvor agresije, i mi smo to i rekli kasnije, osnovni izvor agresije u ovom društvu, generator agresije u ovom društvu, jeste predsednik Republike Aleksandar Vučić. Ako pogledamo, evo, ovih dana imali smo tu sreću ili nesreću da nam se obraća svakodnevno, i svi koji su imali stomak da pogledaju ta njegova obraćanja, mogli su da vide kako on naziva političke protivnike, kako on naziva prosto, ajde da krenemo od te terminologije, sve one koji se sa njim ne slažu. Taj rečnik koji on koristi, ološi, izdajnici, lopovi, kriminalci, nasilnici i ostalo, da ne idemo u to da li se to najpre i najviše može vezati za njega. Kad bi to negde postavili onako na Facebooku kao post, mislim da bi 90% ljudi automatski pomislilo da neko piše nešto protiv predsednika. To je začetak agresije. On tu agresiju prosipa od početka svog političkog delovanja. Dakle, mi imamo situaciju u kojoj izađe Ana Brnabić i kaže sistem nije zakazao. Ja sam u nekom momentu rekao da ja zaista verujem sistem nije zakazao. Ako pogledamo šta je sistem, a sistem je Jovanjica, sistem je Oliver Ivanović, sistem je Cvijan, sistem je ono davljenje novinara na inauguraciji, sistem je hapšenje novinara, sistem je zabrana medija, to je sistem. Zapravo, sistem nije zakazao. Ono što je sad samo postalo očigledno, jeste da je to sistem koji mi živimo. Ono što je najgore u cijeloj situaciji, jeste što se to najviše odražava na naše najmlađe. Najviše se odražava na decu i tu će ostaviti taj strašan trag. Mi u Pokret obnove Kraljevine Srbije verujemo i o tome pričamo jako dugo, ali mislim da nisu mnogo ni shvatali ozbiljno da je ovo u čemu živimo prosto katastrofa koja nije samo politička i neće posledice biti samo političke. Sve se nekako sredi. I politički sistem i ekonomija. Ali posledice koje će ostati na mlade naraštaje bit će katastrofalne. Ono što mi u Pokretu vidimo kao rešenje jeste povratak onom što mi zapravo jesmo. Mi smo negde, i to je već davno, izgubili kompas, izgubili tu svoju suštinu tog svog srpskog bića. Jedan deo tog bića jeste i monarhija. Suština rešenja svega ovoga što nas stiska jeste u povratku svoje veri, u povratku svoje tradiciji, da se vratimo na ono što zapravo jesmo.